Ćao svima, moje ime je Vladimir i mi se nalazimo u salonu Hair Beauty House. U današnjem videu ćemo pokazati mladim tehničarima noktiju kako napraviti savršenu kuglicu do krila. To je ujedno prvi i najbitniji korak u ovoj tehnici. Hajde da počnemo. Ono što vam je potrebno da biste radili sa akrilnom tehnikom jeste da imate posudu koja stoji monomer. U ovom videu, da bi lakše bilo vama da pratite, ja ću pokazivati sa standardnim monomerom koji sporo vezuje. Isto tako ćemo koristiti i cover prah u boji kože da bi vam bilo vidno lakše da razumete o čemu pričam. Stavit ćete svoju četkicu u posudu i pritisnuti je na dole, slobodno, svom jačinom, dok god ne vidite da je sav vazduh izašao iz četkice na površinu, tada je četkica spremna. Odsedit ćemo je i postaviti u stranu za sad. Jako je bitno da znate da prilikom rada sa akrilom vaša kuglica sa kojom radite je savršena. Ukoliko ona je jako tečna ili jako suva, doći će do pucanja akrila na noktu i taj nokat neće opstati duže od par dana. Razmeru koja je savršena između monomera i akrila morate vežbati. Znači, to se dosta vežba i to zavisi od same četkice. Da li je ona ovalna ili je ona više polukružna, to jest kružna. Ja sam sa mojom četkicom, koja je Kolinski broj 12, navikao da prosto samo jednom odsedim četkicu i u njoj imam dovoljno monomera unutra koja je savršena za rad. E sad, to u prilike izgleda ovako. Isto što je bitno jeste, počet ćemo od toga kako stavljate četkicu sa monomerom u akrilni prah. Bitno je da dobijete kuglicu. Znači, stavite, idemo 1, 2, 3. Kod kuglice s jedne strane četkice nemate akrila, dok sa druge imate kuglicu. To je jako bitno, jer ukoliko uradite ovo, vi nećete moći da radite sa ovakvom kuglicom na noktu. Drugo, rizikujete da vam ostaje akril koji ulazi između dlačica, i tada vam pravi jako veliki problem kasnije, jer ovu četkicu, ukoliko se osuši u ovakvom stanju, možete baciti. Zato je najbolje da prislonite četkicu i pustite četkicu da radi svoj posao. Nemojte da upotrebljavate silu, nemojte da ubadate četkicu duboko. Znači, samo prislonimo četkicu uz akril, idemo 1, 2, 3. Znači, samo prislonimo četkicu za akril, idemo 1, 2, 3. Sad ću vam pokazati isto delove gde mnogi greše, a to je ova razlika. Imate tečnu kuglicu, evo je. Imate suvu kuglicu, znači suva kuglica se razlikuje od toga kad vam ostane prah. Ona ne može da se zalepi i ona u principu ostaje takav kakva jeste. I imate savršenu kuglicu, 1, 2, 3, i sa njom je u principu najlakše raditi. Isto tako vam je bitno da kod akrila ne smete dodirivati ivice posudu u kojoj vam stoji akrilni prah. Znači, isključivo ciljamo centar. Nikako se nemojte približavati ivicama. Zašto? Zato što će vam se dogoditi sledeći problem. Na primjer, ja ovdje sad imam jedan koji je već korišten, čisto da vam pokažem. Ukoliko previše, ovo se ovako događa na obukama kod mene za akril,
previše približavate četkicu ivicama, da li dnu ili ivicama, taj akril vam se stvrdne u dnu i on vam pravi veliki problem, jer kada prah prekrije, vi ne vidite da li tu nešto dole ima i samim tim pravite još veću muku tako što ne možete dobiti savršenu kuglicu, jer se sve jedno za drugo u principu lepi i dolazi do problema tako što morate onda da stružete taj akril i pravite još gori haos u posudici. Još jednom ću vam pokazati ono što ne bi trebalo da radite, to je jako tečna kuglica koja u principu curi sa četkice. Ili jako suva kuglica koja ima još praha na sebi i taj prah možete da skinete, a sa tom kuglicom ne možete da uradite ništa jer je ona kompletno tvrda. Zato vam je moj savjet, najbolje vam je očistite četkicu. I kod čišćenja četkice od monomera nemojte da upotrebljavate silu. Znači, nemojte da stiskate previše jer će vam monomer izaći iz posude i onda ćete biti u velikom problemu jer će ga biti svuda. Znači, veoma nežno, ovo nije tehnika u kojoj je potrebno upotrebljavati silu. Približite 1, 2, 3 i dobijete savršenu kuglicu sa kojom možete da radite dalje. Morate znati da se bazni akrili, to jest cover, providni akril, beli akril, pink akril, razlikuju od akrila u boji. Zašto? Neki akrili u boji su veoma pigmentisani, neki su manje pigmentisani, neki sadrže šljokice ili neke krljušti unutra. Šta je bitno kod pigmentisanih akrila jeste da znate da kada uzmete kuglicu akrila, ona nije isto pigmentisana svuda. Ima delova gde je ona malo providnija. I zato je sa ovakvim akrilom veoma teško uraditi ceo nokat. Ja ne praktikujem da prekrivam kompletnu nokatnu ploču sa akrilom u boji, dok kod šljokica, to jest akrila koji u sebi imaju šljokice, vam je isto malo problematično to uraditi. Zašto? Svaki akril koji ima bilo koji sadržaj unutra, osim akrilnog praha, znači krljušti, šljokice, neke sjajne pigmente različitih oblika, veličina, se znatno brže suši nego bilo koji drugi akril. Zato morate biti jako pažljivi kada radite sa akrilom koji u sebi sadrži određene šljokice. Nemojte uzimati jako veliku lopticu, uzmite dosta manju. Veličina same loptice zavisi od vas. Ona može biti veoma mala, a može biti naravno i znatno veća. Po mom mišljenju, ova kuglica je savršena za rad. Ovo je najmanja, najveća i po meni savršena. Da biste jednom kuglicom prešli kompletan nokat, morate biti izuzetno, izuzetno uvežbani i znati ovu tehniku savršeno. Ovo je veličina kuglice sa kojom vi možete počnete da radite. Nemojte ni sa najmanjom, najmanje kuglice se koriste prilikom 3D akrila, koju ćemo pokazati u nekom sledećih videa. Ovo je savršena kuglica. Kada radite sa kuglicom, ono što isto jeste od velikog značaja, jeste da kada prilazite zanokticama, znači kada radite taj deo blizu zanoktice,
uzmite malo tečniju kuglicu, ne previše da vam se ne bi slilo u zanoktice, ali malo tečniju, jer će vam biti lakše da rasporedite. Naučili smo kako da pravimo savršene kuglice, pokazali smo vam sve veličine, one koje su savršene, one koje nikako ne biste trebali da radite i da pravite. Smatram da je ovo najbitniji deo da biste se bavili ovom tehnikom. Hvala vam na gledanju, ne zaboravite na subscribe, stisnite obavezno na zvonce, dobijete obaveštenje o svakom sledećem videu i šerujte naše videe na svoje društvene mreže. Vidimo se nekom od sledećih. Ćao! Što ne padne, sve zajedno s telefonom. Vučeš moj mikrofon. Ćao svima, moje ime je Vladimir i mi se nalazimo u salonu Hair Beauty House. U današnjem videu ćemo pokazati mladim tehničarima noktiju kako napraviti, to jest namestiti ili napraviti ili više ne znam ništa. Veličina same loptice zavisi od vas, ona može biti veoma mala. Dok ga ti uzumiraš, brate, ode se u kurac. Znači...